Proteklog vikenda u Somboru pravu pometnju napravio je dolazak muzičke zvezde Jelene Karleuše, koja je nastupala u diskoteci koju su preplavili njeni obožavaoci. Nas je zanimalo koliko traju pripreme za njen nastup. Ja sam neko ko se našminka za nekih 15 minuta. Uglavnom znam šta ću da obučem, ne mnogo. Ne obučem mnogo toga, zato što sam ja između ostalog i performer koji mora da igra, tako da moram da imam scenski taj plesni kostim. Kada je ponese atmosfera u klubu, sa nje spadne sve, pa čak i odeća. Posle nekih 5 minuta ja više nemam ni frizuru, nemam ni šminku, a nemam ni kosti. Opšti spektakl bude stvarno super. Proteklih dana štampane i elektronske medije preplavila je priča kako je Jelena pretila otkazom stjuardesi, ali i da je zahtevala poseban tretman na šalterima. Ja sam na sceni i kad je reč o show biznisu neko ko igra ulogu onako kako mene nazivaju jedne showbiz dive, kako bi moji fanovi rekli, ali privatno sam jedna sasvim normalna žena koja prvenstveno poštuje ljude oko sebe i nikada niti sam tražila VIP šalter, niti sam pretila bilo kome. Ipak, ističe da neće ostati dužna ukoliko se neko loše ophodi prema njoj. Moram da kažem da jedino ko može da ima konflikt sa mnom je kada je drzak i neljubazan. A moram da kažem da ljudi često kada vide javnu ličnost, mnogi se oduševe, a ima jedan broj ljudi kojima prorodi kompleks, onako žele da ponize javnu ličnost, da je na neki način omalovaže, misleći da ako je neko javna ličnost da se automatski stavlja iznad njega i tako. Pa sa takvim ljudima ja mogu da budem neko ko prosto stavi ih na njihovo mesto. Smatra da je u životu morala da se izbori za stvari koje joj pripadaju. Pa ljudi meni uglavnom, sudeći po mom postojanju estradnom, uglavnom ne ugađaju. Ja se uglavnom izborim za svoje pozicije i za moj neki tretman. Uglavnom, sve što sam dobila, što se može nazvati nekim VIP tretmanom, ja nisam tražila. Ističe da je oguglala na napise brojnih medija koji tvrde da je za njen izgled zaslužna plastična hirurgija. Razumem da postoje ljudi koji žele da veruju bajke, da sam ja sva od plastike, da sam vadila rebra, da je moje lice skroz operisano, da sam ja od nekih plastičnih delova. Ja sam uvek demantovala sve te gluposti kad je reč o mojoj zadnjici, o mojim rebrima, o mojim nogama, o mom nosu, o mom svemu. Veruje da svako ko je vidi uživo shvati da je za njeno telo zaslužna dobra genetika, a ne Photoshop ili plastična hirurgija. Smatram da je najbolji demanti svega toga kad me vide uživo i kada vide da to nije delo Photoshopa, nego prosto mišići, dugačke noge, građa, to se ne može napraviti kod plastičnog hirurga, džabs. Nedavno ju je jedan američki portal okarakterisao kao rock zvezdu sa neverovatnim telom. Oni nisu mislili na rock pevačicu, neko ko se bavi rock muzikom, oni to zovu rockster, neko ko ima rock and roll život, neko ko živi na taj način, neko ko je javna ličnost, koja se ne plaši da bude ono što jeste, da bude svoje, da bude drugačija. Te osobine svakako su prepoznali njeni obožavaoci koji su do kasno u noć pevali u glas njene hitove.